Blacky Bone kaže, kocka je zla, u minus sam i ja želim prestati, ali jednostavno ne mogu i sad pijem i razmišljam šta raditi, molim te, neki savjet, volim te. Ne znam uopće šta bi ti rekao, nisam se nikad našao onako, tako negdje, u tako nekoj situaciji da se borim protiv ovisnosti, pa naš onako da znam kako se iščupati, jer vjerujem da je sjebano. Meni je naš ono čudno kad neko jebote ne može sebe reći ne, kao ne možeš više, ali razumijem. Halo? Nisi se našao u situaciji, ali razumijem o čem se radi, ne znam, mislim da trebaš popričat s nekim oko tog, da trebaš nekom reći neke stvari, da trebaš reći ljudima oko tebe da si zapeo u tom, da si glup kukurac i hvala Bogu, shvatio si da je kocka jedno veliko sranje i smeće. I evo kaže Jugo, znam ja savjet, zato skineš se s kompa, makneš se od kocke, udariš ti šamar, napraviš 100 klekova i kreneš dalje. A dobro, nije to baš tako kak se čini, ja mislim, ali tako nekako od prilike, I to trebaš reći nekome kom nikom ne bi rekao da si, zaglavio. Tipa roditeljima ili nešto tako. Blacky Bone, hvala ti, brate moj, na super chatu i definitivno nemoj se više kockati. Nadam se, evo, da si naučio lekciju šta je zapravo kocka. I definitivno se posavjetuj s nekim koji je možda već bio u takvoj situaciji i blokiraj svaki moguć račun koji imaš, koji je vezan s tim, da više ne možeš ući.